Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Svetski stvaraoci na srpskom kauču u kojoj govorimo o psihologiji stvaralaštva, o psihoterapiji i u suštini uopšte o smislu čitavog našeg kratkog života. Ako je verovati porukama koje su nam ostavljali još Euripid, Sofokle, Eshil, karakter jeste čovekova sudbina. I mi to u psihologiji i psihijatriji znamo, da karakter zaista bude sudbina. I ceo put naš se sastoji u tome da saznamo da li taj mali kofer, prtljag koji donosimo sa sobom na svet, otvorimo do kraja, da li sve iz njega izvučemo, krpice, i da li se to ostvari. Da li taj karakter pomogne talentu, inteligenciji, celokupnoj ličnosti da dođe do sebe i da sebe prihvati. Oni koji to ne uspeju, ceo život ostanu u nekim problemima i simptomima, a stvaralac skoro uvek to uspeva da preobrazi sve svoje patnje, bolove, stid koji ima u sebi i da se pomiri sam sa sobom. U stvari, čovek koji stvara i svi mi, drugi ljudi, obični, svi smo obični, zapravo odlazi od sebe i vraća se sebi na kraju, miri se sa sobom i to je najbolji znak da je u stvari u pitanju pravo stvaralaštvo. Zato veliki stvaralci izgledaju uvek jednostavno i uvek su nekako ili kažu sami da su iskreni ili mi to odmah primetimo. Najvažnija je ta jednostavnost i iskrenost koja se iz njih odmah vidi. Ružice, dobroveče. Dobroveče, Mila. Kako se osjećaš ovde u ovom prostoru? Pa lepo. Slobodno kaže, ti si rekla da si uvek iskrena, reci slobodno. Najiskrenije, izvanredan ambijent, nisam očekivala ovako i glamurozno da bude kompletno ovo zdanje u da, koje ima sam dovoljno prvi put boja, došla. Da, ima dovoljno boja da možemo, jako je važan osjećaj u prostoru, znači čovjek kako se osjeća, lepo, opušteno, kako sebe percipira. Ja nemam ništa da sakrije. Možeš slobodno da me pitaš. To si mi rekla i prvi put kad sam te videla. Prva da. Tvoja rečenica je bila ja sam uvek iskrena, nemam šta da sakrijem i to I ne ponoviš se. I ne stideš se. To je važno. I to ponoviš često, dobro. Jako je bitan taj odnos prema samome sebi. Sad ću nešto da ti ispričam i odmah ću da ti, kratko, i odmah ću da te pitam. Dobro me slušaj. Imala sam 5 godina. Bila sam u osnovnoj školi, to mi se dogodilo, i trebalo je da se završi školski čas, ali nikako da se završi. A ja sam tada popila dosta vode na odmoru školsku, nemoj da se smeš. Pričam ti istinu. Istinu ti stvarno. Pričam, ja se toga sećam. Zašto kažeš stvarno, anticipiraš, a čekaj. I ne mogu da izdržim i na kraju se, naravno, 5 godina sam imala. Ja se u piškim vidim neki potočić ispod stolice. Naša tadašnja učiteljica baš nije bila u početku tako dobar psiholog, jer ona vikne ko je to uradio. Naravno, mene je bilo užasno stid da kažem da se to meni desilo. Čekala sam kraj časa. Međutim, kasnije ona shvati i druga etapa je bila ipak dobar psiholog. Kaže, ja ću sad to da vidim. I mi svi ustanemo, devojčice koje su tu sedele, i ona ide i svaku malo opipa. I u tom trenutku ja je očima zamolim da ne kaže. Što je ona rekla, sve je u redu, ništa nije problem, evo sad možete da izađete. Čas je završen. Meni je bilo toliko sramota. To je možda, ja ne znam koje, stvarno malo dete sam bila. I posle sam dugo o tome razmišljala, danas, Bože, šta tu ima? Zašto se čovek nečega takvog stidi? Pa desilo se, desilo se. Šta bi ti na to rekla? Pa, ja sam zaprepašćena. A to je istina. Ti mora da si negde pročitala ili čula, jer to se meni desilo. Ali mi se desilo u prvom razredu osnovne škole. Sedela sam, mislim, u drugom redu, pored prozora i sećam se učitelja Sveta Milovanović. To ime nikad nisam zaboravila. Ja sam bila patološki stidljiva. Tako, od kad pamtim sebe, ja sam umirala od straha
kad je trebalo da komuniciram, čak i sa rođacima svojim sa kojima nisam bila intimna, i tako se meni dogodilo. Nije mi se samo dogodilo na času, još se meni na nekim drugim mestima dogodilo da me bilo sramota da pitam, i to mi se desilo i ja nisam pitala i potočić je počeo da ide ka ušću sobe i sećam se da je taj divni čovek, hvala mu, on je sad na nebu, sigurno sluša ovo, hvala vam, dragi učitelju prvi. On je rekao, kaže, deco, niko to ništa nije primećivao, kaže, zamislite, kaže, evo ova kiša, kaže, i ušla unutra, ta kiša, ono sunce napolju, prvi razred osnovne škole, i taj potočić je išao. I posle, sećam se da je on zvao moju mamu. Šta su oni pričali, ne znam, hvala mu. Eto, kako je to moguće? Isto nam se stvar dogodila. Kaži mi, a zašto se stideti toga? Ali to naravno u dečoj svesti, to sasvim drugačije izgleda. Čovek kada se ide kroz taj razvoj, on zapravo odlazi od sebe, od svakog svog stida, bola, straha, patnje, a kasnije se u životu, što se više ostvaruje, vraća tome, miri se s tim, i posle mu je potpuno čudno što se neke stvari bojao ili plašio ili stideo. Kaži mi, da li bi se ti danas stidela što se zoveš Ružica, a ne Marija? Jao, i to jeste, ali je interesantno koliko sad mi je palo na pamet, prvi put sad, zašto sam postala glumica? Zašto? Zato što sam stidljiva. Ja to nisam znala. Patološki sam stidljiva. A glumac ne sme ničeg da se stidi? A gluma je ono što nož zabija u grudi, u srce. Ja sam se toliko stidela i tako me sudbina nekako i vodila da ja igram, da se pojavim u onom periodu crnog talasa. Ja sam igrala takve ološe, tako sam se nepovoljno prikazivala da mi je Renata Ulmanski jedan put kazala, kaže, Bože moj Mirko, kaže, šta je onoj Ružice Sokić da onako se nepovoljno pokaže. Ja sam igrala te žene sa socijalnog dna, jer to je bila tema naših divnih darovitih pisaca. Ja sam kupila to, ja se sećam u tom šarganu, to je užas bio, to je iz kante za đubre, a ja sam tu osobu videla negde na Pigalu, jednu ćelavu prostitutku, strašnu, i ja sam to, pošto sam mnogo igrala takvih likova, Miri Trajlović rekla, Miro, molim vas, dajte da imam periku, ja sam uvek imala tu plavu kosu i to, najstrašniju ćelavu periku, ona mi to nije dozvolila na premijeri i reprizi, posle kada je izgubila interes da prati tu predstavu, ja sam metla tu periku i tako sam igrala, dugo se igrala taj šargan. Vidiš, taj stid koji čovek ima u početku, imaju Rusi poslovicu koja kaže, stid je osjećaj koji će spasti čovečanstvo. Misli se na savest, tako na tu stid koja je jedan viši preobražaj. Ali ono što mi kroz detinjstvo prolazimo, to se posle negde potpuno izgubi. Što se čovek više ostvari, to manje osjeća te stvari i više ne može da shvati zašto se nečeg stide. Ti si imala, viš, taj hrišćanski arhetip, htela si da budeš Marija, a Ružica ti je delovalo... Ruža, još kad me neko za ruža, krave sam videla... Koje su se zvali Ruže? Danas znaš da nije to ime koje se daje po selima, našim kravama, Ruža, nego si ti više taj stid ne treba da imaš, nego ponos na svoje ime, naravno. Ali vidiš kako to izgleda u detinjstvu kad se prođe. Dobro, nešto da ti... Ali sam izabrala, izvini ako smem da kažem, poziv strašan. Ovo čime se ja bavim, možda ćemo to kasnije da počnemo da pričamo. Sve ima veze. Ono što svaki glumac, znaš, mi znamo u psihologiji da svi ljudi glume. Nema čoveka koji ne glumi. Misliš u životu? U životu, naravno. Ne možemo reći u smrti jer ih ne vidimo tamo, mada i tamo možda glume, na nekom drugom svetu, ali ono što je zanimljivo to je da nemaju svi potrebu da od toga naprave životnu profesiju. Što je ta frustracija jača u početku, stid, strah, nešto, više postoji potreba da se to probije, da se to, da kažem, da se poništi.
A gluma je nešto gde čovjek ničeg ne sme da se stidi. On mora potpuno da sublimira taj početni stid. Vidjet ćemo i posle sa likovima koji tu postoje, koji zapravo leče strah od smrti i tako dalje. Ali kod glume, kod dobre glume posebno, tamo kada je narod kaže ne glumi uopšte, znači dobro glumi, tu se probija i ti potpuno sublimiraš i strah i bol i stid i tako dalje, što ne znači da u životu se to neće kasnije vratiti negde, ali je napravljen veliki rad na sebi. Ružice, novinarke razne, spikerke, ajde tako da kažem da nikog ne vređam, to su sve drage možda da kažem osobe, ali često se uvrede kad ja kažem lica, a ja njima kažem vi ste lica, vi ste lepa, našminkana lica, ali ste samo lica, niste ličnosti. Onda se oni uvrede. A ja kažem ličnost je neko ko prođe psihološki posao na sebi. Nije, ne govorimo o socijalnom, ko je dobio, ne znam, nagradu ili nije dobio nagradu. Mi u psihologiji, za nas je ličnost neko ko je prošao određeni rad na sebi. U našoj crkvi bi rekli ko je neku mistiku na sebi završio ili retko kad završio, započeo. A to biti samo lice koje se pojavljuje, čita neke vesti, to nije dovoljno. Treba proći mnogo toga da bi čovjek bio ličnost. Ti si ličnost, ti nisi lice, mada neko može da kaže evo lice, Ružicino lice. 50 i nešto godina pa sam i lice. Mnogo si toga prošla. Kao javna ličnost. Mnogo si toga prošla na sebi, javna i unutrašnja, i uradila posao i odigrala uloge i sebe preobrazila i nešto ostavila. Evo sad da ti kažem, ne nešto, nego dosta toga. Moram to da ti kažem, glumci su ljudi koji se nekada jako teško izražavaju. Moje lično iskustvo je da jako loše govore. Kad prestanu da glume, i što su glumili jače i veće uloge, to su oni običniji u životu. Sad kad slušaš, dobijaju nagrade neki glumci uvek u Srbiji, glumice i tako dalje, i kad se zahvaljuju za tu nagradu, naravno to je serija banalnosti, to se ne može slušati koliko to glupo izgleda, a čovjek pogleda, Bože, kako su obični i kako ne umeju da govore. Jer kad on izađe iz velikih antičkih uloga, on više nema šta da kaže. Jako loše govore u principu, jer prazni su u tom trenutku. A ti si neko koji tekako ume da se izrazi. I čak upustila se u avanturu pisanja, veoma lepog, lirskog i da kažemo i dubokog. Imaš i sklonost introspekciji, što je za nas jako bitno u psihologiji. Razgovaraš sa sobom i te razgovore koje si vodila sa sobom si pretočila i na papir. To je jedan od talenata, darova, znači koji ide uz to, dar nikad ne ide sam. Ti si neko ko ume da govori i da piše, a ljudi u tvojoj struci se... Kad se isprazne u ulozi, više nemaju šta da kažu. Znaš, evo sada gledamo ovog čuvenog Šojića, Milan Lutović je talentovan, izuzetno čovjek. On kad odigra sve to, više ne može da govori, jadan, umoran je. I mnogi drugi očekuju ljudi da budu zabavni, da pričaju, oni više ne mogu ništa da kažu. Došlo je do toga acting outa, do pražnjenja, do katarze i ništa više. A ti nastavljaš svoj život pisanjem? Pa ja sad moram da kažem, ja sam borac. Ja sam se mnogo borila sa sobom najviše. To je užas jedan koji sam ja teški put prešla, prošla. Jer gluma je jedan fenomen. To niko nije umeo da formuliše, da kaže šta je gluma. Naprimjer, Aca Popović rekao, gluma je san, može da bude i san. To je čudo jedno. Kako je to bilo teško, jer ja sam igrala u toj čuvenoj fazi našeg i filma uglavnom, tog crnog talasa Žika Pavlovića, tako, jer to je tipično bilo za nas. Domaći autor piše o onim problemima trenutnim. A ja sam, eto, tad se pojavila i uvek sam se nepovoljno prikazivala i to je bila patnja, muka, borba. Nisi sama bila zadovoljna ulogama koje si dobijala? Pa bila sam, borila sam se da napravim, da uđem pod kožu tih žena koje apsolutno nemaju veze sa mnom. Kada sam se pojavila posle toga u nekom razgovoru sa Draganom Babićem. A izvini što te prekidam, kažeš tih žena koje nemaju veze sa mnom, a igrala si. Za nas, znaš, u psihologiji je gluma upravo to, to je kroz razne likove koje igraš traženje sebe.
kroz razne likove. Ja sam pokušavala da se uvučem pod kožu tih žena, tih vrapčića, tih ptičica i tih svraka. To je tolika bila muka da ja razumem, da ja to osetim, a inače sam stidljiva. I da sa komike pređeš na nešto drugo. Da li možeš da shvatiš koja je to bila muka? Patnja. Ja sam verovatno u prošlom životu bila gladijator. Jer to je neverovatne. Odakle meni ta snaga da se borim sa samom sobom? To je toliko, ja sam umirala od stida da me neko ne gleda, a naročito neki dečko koji mi se sviđao, jer sam se nepovoljno prikazivala, ružna, gadna. Igrala te osobe sa socijalnog dna. Ali sam morala da ih volim, da ih branim, i to sam i uradila. I kasnije, kada sam došla u Atelje 212, u stvari na samom startu, mi smo počeli od domaćih komada. Domaći pisac je to pisao. Da, a najbolji glumac je najbolji na tekstu domaćeg pisca. Zašto su Englezi najbolji? Zato što im je domaći pisac Šekspir, između ostalih. Naravno. Pa da. A vidiš, ima i još jedan fenomen, to je kod ljudi koji su propatili, a i tvoje detinjstvo je bila velika patnja u suštini. Ar kako to ti doživljavaš, to je to, doživlja je za nas vrhunski svedok, dalje ne pitamo. Onda posle toga žele da uđu u nešto lepše, da igraju nešto lepše, da to zaborave. Taj fenomen je na granici svih mehanizama odbrane za koje mi znamo. U psihologiji postoje potiskivanje, racionalizacija, sublimacija, regresija u službi ja, reakcionalna formacija. Mi smo to malo i objašnjavali. Čovjek želi da potisne strašne stvari. Ima to kod toga kod jednog izvanrednog psihoanalitičara Bruna Betterheima, koji je bio bivši logoraš. Posle toga je samo pisao bajke i napisao je divnu knjigu Psihoanaliza bajki, i verovatno kad su ga pitali zašto piše samo o bajkama, logor je morao da potisne. Ja kad sam moju pokojnu majku pitala zašto samo u fazi dok je za decu pisala i tako dalje, mada bilo je tamo i drugih stvari, mnogo ozbiljnijih pesama, ali u toj fazi ona je rekla: ja ne mogu ništa drugo dok god mislim o Gestapovu i onim batinama koje sam dobila, jer to je tolika želja da se to ružno potisne i skloni, da čovjek onda ulazi u nešto lepo, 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 lepo i veselo, vedro, a vidi se da to nije, tek u drugom delu života on nađe ravnotežu i s tog dolazi do pravog sebe, kad je ta patnja obrađena i kad je na neki način neutralisana. Ali dok traje ta užasna patnja, bežimo u nešto malo lepršavije, samo da se toga ne sećamo. I kod tebe postoji taj fenomen zaborava patnje i guranja to. Da, ja sam imala, to je banalno sada da kažem, to je već opšte mesto, teško detinjstvo, katastrofa. Ja sam povređivano dete u svakom smislu, i od onih spolja i od onih iznutra. Toliko sam patila. Toliko sam bila usamljena, jedinica u teškim okolnostima. Moj otac je jedan čovek, ja mislim da sam dosta njegov karakter nasledila, zato on meni ostavio amanet, kaže: prve četiri strane u politici, zašto politiku, kaže, ne smeš da čitaš. Imala sam taj impuls da se borim za pravdu, za istinu. Eto, moj tata je bio takav čovek, pravdoljubiv, a imao je puno mana. I onda naravno da je vrlo teško prošao kroz život, i da ne pričam o tome. A isto tako i u kući smo imali velike probleme. Isto majka, jedna jaka ličnost koja je me držala za gušu, dogod je bila živa. I tako sam se mnogo napatila. Nisam imala utehu nikakvu, nisam imala lutku, pa sam razmišljala kada sam postala svoj čovek. Ja kažem, što bi lepo kupila one barbike pa da imam lutke da se igram. Sve to ja nisam imala. Ništa, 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 ništa. To sam i glad, i oskudicu, sve sam to prošla. I da ne pričam, nije to zanimljivo. Ali sam kroz tu profesiju izabrala sam da pobegnem od ovog svakodnevnog banalnog života, ali sam uletela u još težu situaciju. Profesija glumac, to hoću da ti kažem, ne znam, verovatno ti to znaš, je užasna profesija. To je najgore nešto za ljudsko biće,
zavisnost. Ja zavisim. To je profesija u kojoj su sve te slabosti najviše dolaze do izražaja. Slabosti i drugih oko tebe i tu se sve... Znaš kako to je, mi kažemo, to je jedna arena. Dobro si ti kazala gladijator ili korida ili kako hoćeš. Kad vidiš grupnu psihoterapiju, sve izlazi. Sva prljavština iz čoveka i okoline, ako je grupna scena, sve izađe i mi sve vidimo kao u grupnoj psihoterapiji. I koga voli i ne voli i sve to izađe napolje. A tu se najviše vidi. Najgore, sad pitanje šta je pravda, Isidora Sekulić, genije naš, rekla, kaže, i Božja pravda je često nepravda. Šta je nepravda? I ona prikaže, joj, lako je ovo, njen prijatelj je bio u tom žiriju, pa je ne znam šta, ona je bila, a meni moj drug kaže, pa eto, da sam ja bio u žiriju, ti bi dobila. Znači, nema to. Ko ne može da izdrži? Taj ne kreće tim putem. Ali ima ih i koji ne mogu da izdrže, a pošli su i onda vidimo to. Da, meni je spas u jednoj fazi života bilo to. Ali je interesantno koliko sam ja oštećena iz nekih drugih uglova. Ja, na primer, da li ja volim sebe? To nikad nisam mogla da odgovorim na to pitanje. Mislim, ne. Ja sam surova prema sebi. Sad kad si to kazala, da se vratimo na tu figuru majke koja je jaka, dominantna. Mi smo malo i govorili o tome šta znači taj arhetip majke. Magna Mater Deorum, majka koja je u nama, velika majka, velika boginja. Kibela, frigijska boginja, boginja Kali, Izida, sve su to te majke matrijarhalne koje su sad povučene u nas i koje u nama žive. I treba razrešiti taj i kod Haldejaca, i kod Hrićana, i kod Kelta, Druida. Majka i matrijarhat su bili jako bitni. Mi živimo sad u jednom drugom vremenu. Po prelasku na patrijarhat majka dobija drugo mesto, ali ona je u našoj psihologiji postoji izuzetno snažan osjećaj, pogotovo ako je majka dominantna figura u porodici, kao što je to kod tebe očigledno bio slučaj. I taj odnos mora da se razreši. Mi zovemo to edipalni konflikt, govorimo uglavnom na relaciji majka-sin, a ćerka-otac, to je Elektra, to još grčke drame znaju, ti to znaš. Ali šta je sad? Neko ko ne prihvata taj klasični psihoanalitički rečnik, on će reći drugčije, ali ono što svi znamo u psihijatriji i psihologiji, to je da mora da se desi dobra identifikacija sa roditeljem istoga pola da bi osoba uopšte bila normalna, a pogotovo da bi osjećala se ostvareno i da bi, jeli... Znači, to mora da se... Mi to kažemo, majka, žensko dete mora da pounutri majku, da se s njom pomiri. Taj konflikt uvek postoji, pogotovo u pubertetu, a možda traje ceo život, ali mora se s tim pomiriti, mora se neutralisati ta emocija i onda to prevazići. Tebi je to bilo dosta teško. Da samo da ne zaboravim, da mi ne odleti misao. Taj kompleks majka, ćerka, je manje tretiran nego sin i majka. To je mnogo jednostavnije. Odnos majka-čerka, to je toliko zakomplikovano, to je užas. Ja sam, eto, sudbina opet se poigrala sa mnom. Ja sam Bergmana radila, sonatu Bergmanovu, majka i čerka. To me jako obogatilo i razrešilo i razmrsilo mnoge čvorove koje sam ja zategla. I srećna sam što mi se to dogodilo. Bergman genije. I ja sam prošla kroz to. I onda tu još ima jedan sloj ideje. To je sad još dodatak ideja. Da li čovek koji se posveti ideji, to ima i veze sa ovom profesijom koju radim, da li će biti tako uspešan kao roditelj? Bergman kaže ne. Ja verujem Bergmanu, teško. Teško, to je toliko onda zakomplikovano. To je druga generacija koja ponavlja. A mi, znaš, mi imamo u psihologiji čak i u ravni čiste inteligencije imamo zakon jedan, doduše to je statistički zakon, to je zakon velikog broja, ali tebi će to biti interesantno. Imamo zakon koji, recimo, kad su roditelji jako inteligentni, jedan i drugi, dete je uvek inteligentno, naravno ako se ostvari ta inteligencija, ali uvek manje
intrigira. Ako su roditelji, recimo, to je zanimljivo, to nije naša priča, ali da vidiš prosto taj kako izgleda odnos, a kad su roditelji jako niske inteligencije, jedan i drugi, dete je takođe, nažalost, relativno niske inteligencije, ali uvek više od roditelja. Znači, a mi to zovemo priroda vraća u prosek. Da. A to je čisto zakon velikog broja, empirijski zakon, ne znam se, tako je dobijeno na ogromnom broju slučajeva. Jel? To je čista inteligencija u pitanju, to nije klinički sloj ličnosti. A inače, ovo o čemu govoriš, taj klinički deo, je nešto mnogo komplikovanije. Osjećaj roditelja u sebi traje ceo život. Pitanje je šta je kod dominantne majke, a ja znam šta je to bilo, to su velike borbe, na kraju dolazi do pounutrenja, introjekcije, jer majka je u tebi ceo život, ona ti dalje inspiracija vodite. Ona je potpuno, vaše konflikte više ne postoje, ona je neutralisana, ti si je negde nadišla, ali ti imaš osjećaj da je ona tu, stalno iza. Kod tebe se to strašno osjeća, taj kako bih rekla, ta teškoća da je se oslobodiš, a istovremeno je vezana za strah od odvajanja. Znaš, mi to u analizi znamo, strah od odvajanja od majke je najgori strah. To analitičari zovu anaklitički strah. U osnovi je strah od smrti uvek i iz njega izrastaju svi drugi strahovi u životu, jer prvo odvajanje od majke je cepanje, to je izlazak, to je i smrt i život, to je izlazak iz jednog okeanskog osjećanja jedinstva. A ti imaš rečenicu, bojim se tebe u sebi, koja se odnosi na majku, ti se bojiš njene dominacije i njene jačine u sebi, da li bi ti mogla, ali se plašiš i odvajanja od nje. Da ti meni malo pojasniš nešto što čemu sam ja malo razmišljala, ja sam bežala od toga. Ja nikad sa svojom majkom u jednom zdravom periodu, dok ona nije počela da poboljeva, nisam mogla da uspostavim intimu. Neverovatno. Niti sam ja bila otvorena prema njoj, niti ona u smislu banalnih stvari. Ona je mene opteretila kompleksom krivice, da eto se ona žrtvovala zbog mene celo, ali to meni nije bilo važno. A mogu sad da kažem nešto ovako duhovito, jer smem, jer mi dozvoljavaš. O, moja mama je stalno meni govorila, ne pušiti, ne pušiti, ne pušiti. I zahvaljujući njoj, ja nisam zapalila cigaru, igrala sam te ološe, pa meni, znaš, dopuši, pa mi da, onaj pikavac, ja to metnem u usta, hoću da umrem. I kaže, dok si nevina, svet je tvoj. Ja mislim, jesi čula nekad takvu glupost? Čula sam, nije glupost. Ti si opterećena rečju. Ja ostavim, tako reći. Rekla si mi više puta da ne kažem neku glupost. Ja sam ti to ponovila i sad kažem. Glupost je kategorija koja postoji u logici. U psihologiji nema gluposti. Kod nas ne postoji glupost. Ništa nije za nas glupost. To je možda neka kategorija koja pripada na jednom epistemološkom svetu saznanja logičkog. Kod nas toga nema. Ne postoji. Kompleks majke, o tome govori Carl Gustav Jung jako lepo, kad se nosi taj lik ceo život, i tragično je kad je muško biće u pitanju, jer onda ona stalno govori nemoj ovo, nemoj ono. Takav čovjek ne može da uđe ni u jednu vezu, to su veliki problemi. To je moguće. Jeste, a kod devojčice, kod ćerke je to mnogo lakše i drugačije, ali svejedno nije lako. Ima to u bajkama, imaš svaka majka koja ne da dovoljno je sama nije imala. To se uvijek ponavlja, znaš. U psihologiji je to tako. Recimo, kod ekstremnih slučajeva, aj sad ne mora biti majka, otac koji tuče dete, mi uvijek znamo da je on bio tučen. I onaj koji je tukao i njega je neko tukao, i to se uvijek tako ponavlja. Ali kad je reč o ženskom liku i o toj dominantnoj majici, ima divnih bajki, recimo, evo imaš kod Snežane i Sedam patuljaka, izvanredan lik jedne narcisoidne majke, doduše to je maćeha, koja ne može da prihvati lepotu svoje ćerke, mlađe i lepše. Ona je oralno, ona nju oralno proždire, ali to je već patološki odnos. Mada i tu neka ljubav postoji koja mora da se kasnije obradi. Ali koliko god da majka nije mogla da da, ona zapravo voli, ona voli sa svojim kapacitetom i ti tu ljubav osjećaš, ali ti je teško da se od nje odvojiš, a istovremeno da te ona proguta. Čudo, jedno, ceo život. Da li veruješ kako me rodila ona, nije se odvajala od mene i iz moje kuće je u mrtvačkom sanduku otišla.
to je čudo jedno, da kako je to sve se događalo. Ja sam bila koncentrisana na moje muke, borbe i tako dalje. Majka mi je, ja sam nju zloupotrebila, da ona odradi sve ono što je trebalo ja da odradim, da pegla košulje mom suprugu, da kuva, da dođe, iako je radila celo vreme, je bila zaposlena, pa čak smo i studirale zajedno, ja sam htela da umrem od sramote. Bile smo se, srele smo se na predvojničkoj obuci, mislim, ja sam htela da umrem od sramote, ne znam zašto, ona je čistu filozofiju htela da završi, jer to nije mogla dok je bila sa mnom, dok me rađala i tako dalje. Tako da je to nešto čudno. Ja sam, mislim, mnogo neinteresantnija od moje majke. Ona je pisala divne pesme, ona je više života imala od mene i više mladosti, čudo jedno, do kraja života, a umrla je u velikoj demenciji. U simbiozi si i sada sa njom i čuješ je i ona ti i dalje inspiracija i verovatno ti govori šta da činiš, jer to će ti trajati ceo život. Ali je izrastanje u ličnost je samo se dogodi onda kad se neki taj osjećaj neutralizuje koji je bio negativan. Pa a se mi njega sećamo, ali to više nije ni bol, ni patnja, ni stid, sad je to nešto drugo. Ružice, da li pristaješ da ti dam, ja ću ti samo jedan mali test asocijacija reći, on je jako jednostavan, to su vrlo stare stvari, mi radimo tu jungovsku varijantu, vrlo jednostavna i tu nema nikakvih preteranih, kako da kažem, komplikacija. Od tebe ću tražiti samo da mi na brzinu kažeš prvu reč koja ti padne na pamet. To nisu one freudovske asocijacije, kad čovjek leži i govori. Reč. To je sasvim nešto drugo. Ovdje imam samo reč i za nekoliko sekundi ja ti pročitam, ti kažeš prvu koja ti padne na pamet, ja kažem drugu, ti odmah priča, odmah iza mene ti kažeš reč, idemo tako sukcesivno što brže. Posle tebe ti da mi reč koja mi padne na pamet. Koja ti padne na pamet, bez razmišljanja. Dobro, dobro. Bez razmišljanja. Dobro, do duše mi znamo da ništa ne može bez razmišljanja, ali mi to kažemo bez razmišljanja. To znači da ti imaš od strani ovaj frontalni korteks mozga, taj čelni i uključi onu staru zonu. Samo prvo što ti izbaci, ali mi ćemo brzo, znaš, pa ću ja dva puta ponoviti. To jako kratko traje. Dobro. I prosto, ne znam šta će mi padati na pamet, bilo šta. Jako jednostavno. Ajde, idemo. Oči. Ptica. Daske. Bol. Soba. Ruža. Pravda. Nepravda. Mama. Tata. Noć. Dan. Ruža. Ljubav. Lutanje. Patnja. Ajdemo ponovo. Noć. Zima. Pravda. Ptica. Oči. Pas. Daske. Bol. Ruža. Đavo. Mama. Tata. Soba. Balkon. Lutanje. Kiša. I još jednom daske. Samo moram malo da se... Knjiga. Lutanje. Ja. Noć. Ti. Mama. Tata. Oči. Bol. Soba. Kazna. Pravda. Nepravda. Ruža. Trn. E, vidiš šta si, ti si mi, mi izbacimo taj redosled, samo ga pretumbamo, pa onda gledam da se ponavlja ili ne. Ovo je najjednostavnija varijanta što inače se nešto govori. Nešto nisam imala maštu. Kod nije važna mašta. Da. Mašta je estetska kategorija. Mi samo gledamo ono perseveriranje, jer proces je potpuno procesan. Ti svaki put kod majke ide taj treći roditelj. Uvek zalepiš za tata. Ne možeš da, ona je bila jedna veliki i druga. Veliki problem. A ne, ona je tebi bila, ona je tebi zapravo bila i jedna i druga figura. Yes. Ona je bila i otac i majka. Da. Ovdje imaš ja ti. Onaj buberovski odnos, kako bismo mi rekli, i sad to odmah da kažem, malo je ljudi koji mogu da se čude, a ti imaš i taj dar, živiš u tom egzistencijalizmu i dalje, evo i u bojama si crna, bela i siva, to su egzistencijalisti, ti imaš dar da se čudiš, koji je redak u suštini. Nikolaj Berđajev je govorio, ženski princip je princip biti, to je princip religije, filozofije, a muški princip je aktivnosti, ali ona, ono biti, samo pitanje života je u suštini ženski princip. I Lao Tse je nešto slično govorio, posle smo mi to gurnuli, pa je sve otišlo pod patrijarhat i naša nauka i filozofija. U suštini je to odnos prema egzistenciji. Ti ga imaš,
to se ovde videlo kod Jati, ti ga imaš i sve živo si prošla, ajde neko da kaže, sve su boje na tebi, ali nisi zaboravila odnos prema životu i čuđenju. I dalje možeš da se začudiš i čak imaš neku negovanu naivnost kad kažeš ja ne razumem nešto. A sigurno razumeš, ali na jedan drugi intuitivni način. Danas se više niko ne čudi. Ljudi žive u rutini, da. U potpunoj rutini. A što je život više rutina, to je on više u domenu nesvesnog. Da. Rutina je nesvesno. Mi smatramo da je čovjek srećniji i normalniji što je veći deo svesno kod njega. Čuđenje, kao što su znali u zen budizmu, da. U starim religijama, da svaki trenutak gledaju i da u svakom trenutku vide nešto čudno i strano. To malo ko je još sačuvao. Stvaraoci to imaju, umetnici imaju. Čimevina sam, još uvek nisam. Ti na tome negde insistiraš. Ima nade da ću doći do pameti. Kad sam ti ja rekla za matematiku, rekla si ja ti ništa, ja ne razumem, ja gledam. Bežala, a to isto mama kriva. Ona mi je to i kasnije kad sam otkrila malo kod profesora Drajića, bila sam uvijek odličan džak, sve petice, ali ono, na ono što nije baš fair, ja dignem ruku, ponovim, a ništa ne znam. Zapamtim odmah šta profesor govori i tako dalje, ali nisam imala ono temeljno, mislim na gimnaziju, školsko znanje. Ali kod mene je jako izražena fascinacija. Mene fasciniraju ličnosti. Ja kao da imam 5 godina ili 15 godina, tako neko ko je kvalitetan, ja obožavam ljude. Pazi, taj dete u tebi je jako sačuvano. Ti da, imaš, ja sam to ostala vidio, child. To se vidi odmah, u stvari ego stanje deteta, kako mi kažeš, svi ljudi to imaju, povremeno iz njih izbija dete. U psihoterapiji se recimo, čak kad neko ima problem da uspostavi emotivni kontakt, jer ne može se radi terapija bez emotivnog kontakta, mi onda budimo dete u toj osobi, jer ako je i potpuno zacementiran čovek da ništa ne osjeća, kao dete je ipak nešto osjećao. Pa mu se onda obraćamo na infantilan način da on progovori kao dete, to imamo kod teških psihopatija, moramo da priđemo, kao, obraćamo se onom malom čoveku u njemu. Jer samo je tad bio autentičan. Da bismo mogli da izvučemo, neću sada da te plašim, a recimo kod serijskih ubica nekad moraš da počneš sa tim jer on drugčije ne komunicira. Da. Ali ti ga vraćaš u stanje deteta kad je ostala još neka emocija. Još da bismo to probudili, inače nema uopšte kontakta. Ako tebe je inače, normalno vidim sačuvano jako taj lik deteta jako u tebi i on se osjeća. On se osjeća, on te u stvari u životu. Tu ti je to dosta bilo i, kako da kažem, to ti je neka i pozadina koja te gura, ali ti ga nisi nigde sakrila. Ti ga ne potiskuješ i ne sakrivaš. Ja jako volim da budem dete. Ja sam užasno emotivna. I meni si rekla, malo čas potrebno mi je da se negde oslonim. Pa da, ja sam ostala možda previše naivna i nisam uopšte uključivala raciju. Kod mene samo emocije. Ja pogrešim, tako sam uobrazila. Ja kad nešto hoću da smislim racionalno, to je uvek pogrešno. A ja samo ovako otvorim ruke, obe intuitivno ruke. Intuitivno ne grešeš, da. I tu najmanje grešim. Jer imam osjećaj, intuiciju imam. Ja imam prekognicije, imam svašta. Ja volim neke zaumne stvari. Nešto što Vesne Krmpotić isto volim njenu misao, njena sondiranja, neshvatljivo se neshvatljivim shvata. Ne, jako lepo govorila, da. Da, ona ume da iznedri čudesne stvari. Ja sam se bavila njenim dijamantnim faraonom, napravila sam jednu monodramu, ako bi se tako, to je banalno, to je mnogo više od toga. I lepo sam sarađivala sa Ljubišom Jovanovićem, flautistom, i Vesna je to volela. To je bila jedna varijanta. To je čisti elitizam. To je onako za duše specijalno koje imaju afiniteta za to. S njim sam radila i ona je dala naslov Dvojevanje, dvoje rade. A flauta i emocija su blizu. A inače, prva naša varijanta je bila sa jednim pijanistom
hoću da ga pomenem, Saša Popović, koji je nažalost preminuo, klavir je bio. I to je eto tako bilo naše prvo druženje, Vesna. I naročito je to dobro prolazilo u drugim sredinama Sembe, naročito u Zagrebu, Ljubljani, gde smo mi išli, ali čist je elitizam. Ja sam godinu dana učila to. Naprimjer, šta ona ljubav, to je ono nešto nedokučeno. Čemu smo vjerni i čega radi, napuštamo voljena tijela, varajući ih sramno s njihovim dušama. Da, da, tako je ona govorila. Mislim, to su takve pretumbacije, a ja sam uživala u tome. Ti si sa Ružice dete, u tebi postoji, a snove ipak otiskuješ, jer ne želiš, imaš i tu negde i kažeš zaborav pamćenja, opterećujete pamćenje. Da, i morala sam da izbrišem, pa onda sam izbrisala i dobro. Oni nisu nestali, to samo ti misliš da si ih izbrisala, oni se prebace se na neki papir ili u samu glumu, ali snovi ne mogu da nestanu, a ti taj arhetipski san o kome svi naši analitičari govore, Jung je posebno na tome insistirao, imaš, to je strah, odnosno, dobro, ja sam napravila lapsus, rekla sam strah, ali dobro sam rekla. Dobro si kazao, strah, ja sam uplašena. San za letenjem, to je san arhetipske transcendencije, čovjek želi, ide ka visinama, želi. Tik se obožava. A ja sam rekla reč strah, to je moj lapsus, ali odličan je lapsus, jer to je i trebalo da kažem. Nije lapsus. Ti imaš strast za letenjem, knjigu, a čovjek odmah pomisli na knjigu Strah od letenja Erike Jong, samo iskreno da ti kažem... Nisam mislila na to. Da. Znam da nisi mislila, ali nije ni važno. Čovjek ne misli, misle druge neke sile za njega. Ali vidiš, ona je jako zanimljive stvari rekla. Erika Jong je jako zanimljive stvari pisala, ali problem je što ona nije umela, ona ne zna da piše. A ti umeš da pišeš. Ja to kažem. Nikog ne obavezuje, ovo što sam rekla. Znači, to je moj sud. Ona ne zna da piše, ali saopštava vrlo zanimljive stvari. Nema talenta za pisanje, ali saopštava interesantne, psihološki zanimljive stvari, vrlo zanimljive. A ti znaš da pišeš i ti pišeš lirski i negde dotičeš i taj moment, ne znam da ćeš završiti pisanjem pesama, meni tako izgleda. Lutaš po sopstvenom postojanju, kako kažeš, imaš jako lepe načine da izraziš neko svoje unutrašnje stanje i veliku sklonost ka introspekciji, što ljudi ne bi rekli. Ako te neko ovako gleda, on ne pomišlja da si ti vrlo introspektivna osoba, znači imaš dobar kontakt sa sobom, pričaš sama sa sobom i to ti je udvojeno pričanje i prebačeno negdje. Ali evo sad ću da ti kažem nešto, ja mislim da neću napisati pesmu. Ovo moje svedočenje, ja to tako tretiram, ja nisam pisac, ja sam glumica, ali sam morala da zapišem, jer sam svedok, ja svedočim ovde, o jednom vremenu i božanstvenim ljudima sa kojima sam imala sreću i sudbina me tako predodredila da se družim sa njima i da budem njihov prijatelj. To su božanstveni likovi. Moji drugovi su otišli. Ja nemam, evo sad ovde, možda ni jednog druga iz tog vremena. To je čudo jedno, kakav je to pomor jedne generacije divnih, čudesnih ljudi koji su me počastvovali svojim poverenjem. Ja sam bila njihov drugar, saradnik, partner. Mi smo mnogo putovali, zaista smo mogli da se upoznamo. To je veliko bogatstvo, eto, to je moj mali dug, da ne budu zaboravljeni. Jer ono što nije zapisano, zamislite, mene pita jedna mlada koleginica, koja je to glumica Cica, a to je Slobodan Cica Pero. Ti znaš da danas ima ljudi koji ne znaju koja je bila Neda Spasović, recimo, izvanredna jedna naša glumica. Čudesna. To je velika tuga kad takve ljude zaborave i naravno to mora da se zapiše. Narcizma nigde nema. Iako svi su glumci vrlo narcisoidni i mi to znamo, svi su ljudi narcisoidni. Ja sam stroga prema sebi. Ja sebe mnogo mučim. Ti u stvari narcizam želiš da skloniš, da ga ima ga, svuda ga ima. Nikad nisam bila. Evo, sad ću da ti kažem. Svi ljudi su narcisoidni. Samo je pitanje obrade i nivoa. Mene interesuje, jer ja se ne razumem u ono tvoje bogatstvo koje ti imaš kao psihoterapeut. Ja, na primjer, sam uplašena.
to je užas, jedan strah, ogroman strah. Strah ti se povremeno vidi u očima, ali doći će me do straha. Ja sam uplašena. Onda, naprijed kad sam bila sasvim mlada, nisam bila sigurna u sebe. Pa onda mi je bilo potrebno da se pojavi moja slika. Zašto kad ti nisi... Nevjerovatno, imala sam bogatu karijeru. Zašto kažeš kad sam bila mlada? Pa dobro, ja više nisam mlada. A i sada nekad. Dobro, sad sam dete. Sad sam otišla, idem naravno normalno u drugu mladu. Ali i sada nekad nisi možda sigurna u nekom trenutku. Pa naravno. Ja i onda mi je bila potrebna neka glupost, neka potvrda, neka slika. Onda se ja mnogo bolje osjećam. Naročito kad su u pitanju neki, ja sam sa malim iskustvom tim ljubavnim isto bila uplašena, meni je bila potrebna afirmacija, da ja sam neko, a ja sebe sam potiskivala. Vidiš, to je čudo, zašto to tako? Šta je to? Kad čovjek sublimira veliki strah, pa recimo velika sublimacija straha od smrti, a imaš ga, jer on je uvek u anaklitičkom strahu, u odvajanju od majke, uvek je strah od smrti, je u pozadina i svi drugi strahovi su zapravo njegovi derivati. Ali pravo stvaralaštvo je napraviti dobar preokret, mi kažemo preobražaj. Energija loša nema gde da ode, ona se samo preobražava, kao i u fizici. Kad ti veliki strah od smrti pretvoriš u strah za letenjem i u veliku ljubav od života, to je onda dobra obrada. Možda sam se izvukla, ne znam sad. To je onda dobra obrada na kojoj se radi, ali pazi, strah koji smo imali, a imaš strahove vratno i sada još, oni tinjaju ceo život, oni stoje tu negde i ja mislim da ti to nisi do kraja ni završila, ali zašto mislim čoveka to gura, važno je da te ne parališe taj strah. Važno je da te ne parališe, ali ti ima, vratit ćemo se na strah od smrti. Zato što sam loše stvari doživljavala, čak i u profesiji. I to isto, ja sam stalno želela i kao učenica. Bila sam u dramskoj sekciji Bore Stojkovića tamo kod Zvezdare. I on mi je rekao, ti ćeš biti druga Žanka Stokić. Ja sam bila debeljuška. Žela si tu ulogu, je li tako? Debeljuca sam bila. I kad sam otišla vremenski, mislim, kad sam završila, to i kad sam konkurisala odmah na akademiji, nisam bila primljena. Cela ta moja generacija, to je bio Mija Ilić, bila Radmila Andrić, bili su ta generacija moja, mi nismo bili primljeni, Joza Lavrenčić je bio tada profesor, kaže, mi smo iskvareni, mi smo bili amateri, mislim, glupost jedna, grozna. I onda drugi put sreća. Vidiš, u svim nevoljama koje sam ja preživjela i proživjela, je bilo nešto pozitivno. Jer da sam bila primljena kod Joze Laurenčića, nikad ne bi možda bila glumica. Ali se pojavio i Oca Kulundžić, koji je prvi put uzeo klasu glumačku i to je takav dobitak za mene, za ceo život. Evo i o njemu sam tu napisala da mu se zahvalim, jer on je isto bio jedna zanimljiva ličnost, jedno čudo od čoveka koji me spasao sa jednom anegdotom. Kaže, znaš, kaže, ja sam kao pokisla kokoška. Kaže, kad pokisne kokoška, pa onda prođe kiša i ona počne da mlati krilima i nema više mokrog i ni kiše. E tako, znači, posle svakog pada i užasa koje čovek može da doživi, ništa nije strašno dok je živ, ako može da preživi, uvek je obogaćen. Ako to uspe da prevaziđe. E, ja sam to prevazišla. Suština svakog života je to, a u stvarnosti se to posebno vidi. A kod tebe je, ajde ovako, kaži mi, ti znaš šta je Rošah, ovo nije Rošah, ova mrlja, ovo je moja, taj genijalni čovjek nas je sve inspirisao. Kaži mi šta ovdje vidiš, onako najjednostavnije. Vidim neku životinju iz dubine okeana. Što više stvari, ovako, što više ružna reč stvari, što više oblika koje vidiš? Nekih, onda vidim neku cipelu, onda vidim jednog puža, pa vidim jedno biće koje se raskrečilo, ali ne vidim u drugu ruku, vidim jednu kosku, vidim jedan lik koji nije definisan, onda vidim jednu žabu, vidim
šta bih rekla još, vidim nešto što je mrlja, vidim nešto što je zgaženo, zdrobljeno, vidim nešto skuvano, vidim svašta. Jako mnogo stvari. Ajde da se vratimo tom pužu, dobro je ovo zgaženo, zdrobljeno i to se sve ti u stvari. Da. I ta žaba, jeli, i tu ima i ovo kretanje, otvaranje. Ajde da se tom pužu vratimo, zatvorena si u sebe, u jednom trenutku kažeš bojim se prozora, ne mogu da ih otvorim i da izađem. Istovremeno želiš sve vreme da pobedneš i same sebe, tako da u tvojoj profesiji toga dosta ima, a strah od smrti je inače taj koji svaki glumac u novoj ulozi ponovo počinje da živi. To je svaki novi život. I bežiš u te uloge da bi se otvarao novi život, jer ti je podloga jaka od razmišljanja o tom nestanku, ali i to što sam se rizika. Nisam rizikovala. To mi je velika mana. Ziheraš. I mnogo, nikad ne sećam se da sam uletela svesno u rizik. To je isti taj strah. Kad imaš strah od separacije, ceo život, taj anaklitički, koji se kasnije preobrazi u nešto drugo, a to je zapravo odvajanje od majke u startu, nikad se ne ulazi u neki rizik, jer je svaki rizik zapravo doživljaj smrti. Ali ajde da te pitam ovako, ti si, ja ne moram to ni da te pitam jer ti ćeš reći ja sam verujuća. Ne pitam te jesi li ateista, jesi li agnostik ili verujuća, jer ćeš reći ovo treće. Ali me zanima, znam da ćeš to reći, ali me zanima šta je za tebe ta vera, kako tebi izgleda. Kaži mi kratko kako ti doživljavaš. Ja se molim i ja sam to proverila. Kad se molim, ako nešto znam šta želim, uvek se ispuni. I ta molitva me prati. Ja se ne sećam vremena kad se nisam molila. Evo sad u ovom jednom lošem periodu koji sam imala, koji nije nešto presudno za moj život, ja sam zaboravila da se molim i nisam imala vremena da se molim. To je strašno, to je potrebno vreme. Ta moja molitva traje. Ja se molim, trudim se, bar ono Oče naš da kažem pred spavanje, to nekako me smiruje, a inače verujem da kad se molim i znam da ja to želim, da će se to ostvariti. Molitva ima inače psihoterapijsku ulogu, a ti ulaziš u Hrišćanski savez duša, kako to kažu u tom rečniku, a mi bismo rekli u pozitivnu energiju svih ljudi koji te vole i na koje misliš možda u tom trenutku. Ta energija ne može se izgubi, ona je tu, ona nas drži. Ona je tu, ona nigde nije nestala i kad ih prizoveš, oni su s tobom. U tom trenutku si ti jako pojačana. A reci mi samo tu silu iznad sebe, kako doživljavaš? Naravno, kad je bio vladika Artemije, ne treba pitati, oni znaju dogmatski kako odgovaraju, ali stvaralac ima prava na svoj doživljaj i zato tebe pitam kako ti doživljavaš? Ja to ne doživljavam konkretno. To nije nešto iznad nas postoji i to svaki umetnik zna. Šta je to što... Ja sam imala... Da li je to Bog u prirodi o kome govori Spinoza ili nekako drugčije vidiš? To je sila. To je jedna sila. Ja verujem u kosmos. Ja sam svašta videla. Kad zatvorim oči, to je bila jedna terapija, jedno druženje sa jednom osobom koja mi je pomogla da vidim u kosmosu neka čuda. I to me toliko regenerisalo. Jer ja sam sposobna da verujem. Da verujem u čuda. Ja ću pre poverovati u čudo nego u neku banalnu realnost. Ja sam predodređena da verujem u čuda, a ima ono da se dešavaju, jel? Što reče... U njih se jedino i može verovati u banalnost je tu pred tobom. Ali ja vrlo sam selektivna. Ja ne zloupotrebljavam ta čuda. Ali ako je nešto jako bitno i važno, kad se tome predam i kad se molim, to mi se uvek ostvarivalo. U poslednje vreme sam malo lenja za to i nije mi baš ovaj period onako kako bi... Veruješ u sve prožimanje stvari, u taj neki unus mundus o kome mi često govorimo. A u konkretno, naprijed, ja nisam taj tip. Ja i u mom
poslu, da kažem, u moju profesiju. Za mene je pozorište moj život. Ja nemam ništa, nešto strasno drugo, ja nemam decu. Ja sam sebe celu poklonila tome. Mene nema. Znači, nisam htela da... To je nešto isto što nismo dotakli. Mi u psihologiji razlikujemo ljude koji su organski stvaraoci i one druge. Ovi prvi ne mogu uopšte da žive bez tog što rade. Ako im to neko uzme, oni upadaju u autodestrukciju. Ja ne znam. Ja, na primjer, sam doživjela razne stvari, pravde, nepravde, o tome da ne pričamo. I onda sam imala te periode kad sam bila nezadovoljna, nesrećna, povređena. Osjećala sam se tako, to je normalno u ovom poslu, u ovoj ideji koju sam se ja posvetila, ali mislim kad bi, često mi je padalo na pamet, kako bi ja mogla da živim bez ovoga, bez ovog mazohizma, to je užas. To je reč koju si ti rekla, u svakom slučaju nešto što si napravila, oko tog se ceo tvoj život drži, a kako bi ti to neko uzeo, ti padaš u drugo jedno stanje. Ja ne znam kako bi... I to kod pravih stvaralaca uvek osjećamo to da oni su organski. Oni jednostavno kažu, ako mi ovo nešto delo neko uzme, ja više ne postojim. Da, to je... Nema utehe. Tu nema igre. Igra je metod, ali sam taj život nije igra. To je biti ili ne biti pitanje. Zato ja emisiju i počinjem sa sudbinom, jer znam da je kod stvaralaca to uvek sudbina i oni nemaju izbor. I ti ga ne imaš u tom pogledu. Ne, nemam. Ja sam sve morala... Kaže, veličina uspeha se meri veličinom žrtvovanja. Po tome bi ja bila jako uspešna, ali to je relativno. Šta je uspeh? Kod nas to je potpuno bez veze, uspeh, neuspeh. Važno je trajanje. To ja mogu da kažem mladim ljudima, ako stvarno to tako žele kao što sam ja želela, ja im to ne bih savjetovala, jer praktično se to ne isplati. Sociološki uspeh je jedno, nas u psihologiji, u dubinskoj analizi zanima nešto drugo. Za nas je svaki simptom ozbiljan neuspeha, a ovo drugo je uspeh. Mi na drugi način vidimo kod ostvarene osobe u psihološkom smislu. Ružice, ovo moram da te pitam, kakav je tvoj odnos prema smrti i nestanku? Sad se na to vraćamo. Plašiš li se nestanka? Pa, ja ću da ti kažem iskreno, ja o tome mnogo ne razmišljam. Ja sam stalno uplašena, tako da ne bih znala da ti kažem da li je to strah od smrti, od nestajanja, strah od bolesti, od patnje. Ja sam toliko umorna, toliko je težak taj kamen koji ja nosim 50 i nešto godina na svojim leđima, da prosto više nisam racionalna, jer ipak moraš da imaš neki racio, da kažeš ovo sam hteo pa sam ovo uspeo. Ja bi bila nepravedna kad bi rekla da sam neuspešna, ja sam uspešna, više se ne može u ovoj profesiji, u ovoj situaciji, u ovim okolnostima, u ovom dobu, u ovim godinama, normalno. Kamo sreće da imam utehu. Ne verujem da ću se latiti pisanja ponovo. Ovo je prosto jedna dokumentarna knjiga, jedna istina. Ovde nema zapete ili tačke koja nije istinita. I to je bilo lako. Ja sam tu svedočila, ali nemam ideju da ću napisati pesmu. Za razliku od moje mame, koje divne pesme. I to mi je ostalo, divne pesme pisala ja nikad. Ajde, vratimo se sad ovome opet. Odlazak, veruješ li u neki drugi svet? Kod nas u prehrišćanstvu je postojao taj donji svet, nav, jama. Kod Srba je jama posebno nabijena svim i svačim i neslučajno. Vavilonci su imali Kur, Helenije, onaj Had, jel tako? A njih je vodio, nas vodi Bog Veles, jel to je prehrišćanski period. Ove vodi Psihop, u stvari Hermes. A kod Inka imaš tog lamu koji te vodi. Veruješ li u taj neki svet kasni, donji ili gornji, sve jedno? Ja ne verujem u konkretno. Ne. To je nešto sve u duhovnim sferama. To je vazduh, to je nebo,
to je daljina, to je nešto psihička energija, psihička energija koja ne može nestati. Ne verujem. Iako je to deda mi objasnio, ja kažem, deda, kako možeš da mi pričaš o Bogu, jer ono u školi kad su nas drastično, že kakvi nema Boga, koje šta, a moj deda mi objasni, kaže, znaš, postoji formula da se napravi kuća i šta ja znam, imaginarno i, jesam ti to pričala? Pominjala se, da. E, kaže, vidiš, kaže, pomoću tog imaginarnog i se sagradi jedan konkretno krov. E, kaže, to ti je to. Moraš da veruješ. Ja volim da verujem. Mene to ispunjava. Uopšte ne verujem u večni život, ne verujem da neće biti smrti, ali ja to izbegavam. Da razmišljam o tome, ne. Ali ja još uvek imam želje. To me ohrabruje. Ja imam još želje da nešto uradim. Da uradim u svojoj profesiji još. Mi smo zavisni, to je gadno. Ja sama ne mogu, ja sam imala toliko tih monodrama, to nije to. To je nešto kolektivno. Time si mi rekla, nisam te pitala gde si na putu individuacija, sama si to rekla, da li si se završila u ostvarenju ili ne, odgovorila si sama na to. Strah od smrti je, inače, to sam samo da ti kažem, svuda, u svim tim osjećanjima, i patnje, i gađenja, i truljenja, i melaholije, i zaborava. Sve su to derivati straha od smrti. Znači, on je potka. Telo naše nestaje, psihička energija ne, i u nju verovatno, ona je i fizička istovremeno, ona traje negde. Biohemijski molekuli postoje. To negde u vasioni nastavlja da živi. Psihička energija u nekom obliku, ona se preobrazi, jer nestanemo mi iz ovog tela u kome smo, ali ostaje nešto drugo. Ostaje nešto drugo. Ali moram da ti kažem da se ne osjećam u ovom periodu dobro. Jer ja sam verovatno ta jedinica. Uvek sam tražila brata i sestru, pa to sam nalazila u životinjama. Obožavam životinje. Prosto to je malo i preterano. To je čista ljubav. To je ljubav gde se ne traže uzvraćanje. Ja sam potpuno opsednuta tim, pogotovo što sam kasno, tek kad sam imala 18 godina, su mi dozvolili da kupim psa i to tako, imam te kuce, volila sam i ptice, pticama zavidim, one su slobodne, one lete. Eto, zašto strast? To, strast za visinama. Ja sam se pela na vrhove. Ti o letenju u 40. godini, možeš misliti, sam prvi put stala na skije, to nije normalno. Sela na konja, sve se to kasno kod mene i eto slomim kuk i eto u toj nesreći mislila sam da ću umreti. Ja sam napisala ovo i dragom. Ja sam više poštovanja i priznanja dobila za ovu knjigu i ljubavi nego što sam za ceo svoj vek, ceo život koji sam poklonila pozorištu, jer tu ima mnogo sujete, mnogo zavisti, užasa nekog. To su prave psihodrame. Jeste. Ja sam tu javna ličnost preko 50 godina i ponosna sam što osjećam da sam nešto dala. Ružice, samo tri reči sebe kaže u tri reči. Ispričaj se, što bi rekli. Pa, ja sam sama sebi nepoznanica. Ja još uvek istražujem po svojoj duši. Nisam sigurna. Trudim se da budem čovek koji se osjeća. Ja sam u stvari trebala da budem socijalni radnik. Ja ne mogu da zatvorim oči nad patnjom drugih ljudi, niti mogu da budem srećna. Eto, ja volim ljude. Naravno, to ne znači da nisam dobila udarce, treba biti oprezan s ljudima, ali nije važno. Ja uvek raširim ruke i dobijem ja. I od ljudi, ne samo od životinja. Dobijem. Trebalo da budeš psihoterapeut. Evo, samo saslušaj ovo što sam tebi napisala. Kroz oči se smola ubledila ulila, u zenice prosuta u pokretu košuta. Beznađem i verom kroz igru sva osuta, sa očima Alise iz predela čuda. Brda iznad oblaka i želja sva luda, u pozlati sunca uvojak joj zaspao. Prevare se laži sloj u njoj davno raspao. Žutom šalom je prekrili, a ona je aska. Kroti strahom i magijom vukove Balkana. Osjećanjem svet pokreće bez Božijeg plana kada naglo zadrhti žive igre daska u jačini čistog krila, iz dna krila praska.
ka visini uperila dve zenice mašte, prosula po stazi veka gusto ulje ruže, obletela sećanja na sve dečje tuge, okupila krike duše što po sobi kruže, kroz bunt srca i strah lica buknula varnica. Zbog oka se nevinog, đavoli dvoume, u patnji čistote ne nalaze spokoj, snažna volja za letenje njima nosi pokoj i sahranu zlobe koju svet naume. Oči smole, život o svrsi ne pitaju, jer svedoci u njima snagu aske čitaju. Okruglina pogleda cilj puta je shvatila, otkupila slobodu, darom let svoj platila. Potragu je za sobom jednim skokom skratila, licu patnje iskrenost slutnjom dečjom vratila, a onda je sudbinu sokom ruže napila, niz slučajni sabrala u neizbež usuda, postojanjem lutala na sopstvenom rastojanju, bežeći od sebe, putanji se vratila. Sudbinu je uplašena, a bez straha, tiho, glumeći bez traga glume, prosto samo pratila. Je li to tvoja nagrada? Živeli starovci. Živela. Hvala. O Bože, pomozi. I još ovaj profil samo. Divno.